ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Kaže u pesmi svetim mučenicima koji su postradali u Jasenovcu i u tom periodu, kaže, u nebeskom carstvu od svih ugodnika niko nije veći od vas mučenika. Mi danas slavimo svete prepodobomučenike igumena Paisija i đakona Vakuma, koji su zbog ispovedanja svoje vere ubijeni i nabijeni na kolac u vreme neuspelog drugog srpskog ustanka. Mi u crkvi posebno poštujemo mučenike, jer crkva u svom biću ima jedno posebno mučeničko, neguje jedno posebno mučeničko nastrojenje. Mučenici su stradali, ispovedili veru, odabrali teži put, ali put koji ima smisla i ima smisla za večnost. Mučeništvo svetih mučenika njih je uvelo u večnu radost, u večni život. Postoji mučeništvo trenutno, koje traje kratko, a postoji dugotrajno mučeništvo. Monaški život je, recimo, jedna vrsta dugotrajnog, postepenog i umerenog mučeništva, može da bude, a i sam hrišćanski život u svojim vrlinama, podvizima, hrišćani se trude, poste, čine neke stvari, odriču se nekih lagodnosti i nekog naslade u ovome svetu, i dugoročnim odricanjem i dugoročnim, da tako kažem, umerenim mučeništvom postaju u stvari pravi mučenici. Večni život je večni život, a ovaj privremeni traje kratko i ne treba zarad večnih dobara i večne radosti, ne treba izgubiti to, nego se treba na to koncentrisati. Mi hrišćani samim dolaskom na liturgiju, a mogli smo da ne budemo na liturgiji, mi već se odričemo nečega. Svakodnevno i često odricanje se sabere i onda ne bude tako malo koliko se nama čini. Kaže u Svetom pismu, ko je napojio žednoga čašom studene vode, neće mu plata propasti. Dakle, i mala dela i male stvari su velike, pogotovo ako se čine u dugotrajnom periodu i dugoročno. Zbog toga mi i ustrojavamo naš život tako da dugoročno činimo određene napore, određeni trud, da bi onda to bilo nešto što je pred Bogom veliko. Dolazimo na liturgije, odričamo se nekog jutarnjeg sna, nekog komfora, i onda dočekujemo svaki put na svetoj liturgiji Hrista sudiju. Dočekujemo ga i u simbolu vere, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka, i kažemo koji će doći da sudi žive mrtvima i tako dalje, a i u samom kanonu Evharistije, kada se kaže, sećamo se svega što se radi nas bilo, krsta, groba, trinog vaskrsenja, uzlaska na nebesa, sedinja s desne strane drugog slavnog dolaska. Dakle, ono što je budućnost, krajnja budućnost, dolazak Hrista sudije i njegovo zacarenje i vaspostavljanje Carstva Božije kome neće biti kraja, mi se toga sećamo u liturgiji kao nešćeg što smo već iskusili i čega smo već bili učesnici. Zbog toga je mnogo dobro živjeti liturgijski i mnogo korisno. Dakle, Carstvo Božije neće biti iznenađenje za one koji već u ovome svetu
ulaze u to carstvo i susreću se sa Hristom sudijom. Kaže Evanđelje, kada je Hristos pričao o strašnome sudu, da će Hristos sudija nekima reći: podite blagosloveni oca moga, da primite carstvo koje je pripremljeno od postanja sveta. A drugima će reći: idite u oganj večni. I oni će otići od njega, a ovi će prvi prići njemu. Tu se radi, kaže jedan sveti otac, ko liči na Hrista, prići će Hrist. Dakle, ko se u ovome životu upodobljava Hristu, ko počinje da liči na njega, on će njega prepoznati kao svog, a i Hristo sudija će njega prepoznati kao nekog bliskog i svog. I samim tim ostvarit će se njihova zajednica u izabranom narodu, večnom spasenom narodu, večnom carstva Božije. Ako ne bude ličio na Hrista, samo to razlikovanje će ga udaljiti od njega. Dakle, jedni i drugi su išli ka nečemu u ovome životu na zemlji, jedni su ka Hristu sudi, a drugi od njega. I dolaskom njegovim samo će se realizovati i zapečatiti ta razlika i to stremljenje će dostići svoje ispunjenje. Znači, ka čemu čovjek stremi, to će i dobiti. Zbog toga mi žrtvujemo se, imamo neko svoje mučeništvo, dolazimo na svetu liturgiju jer hoćemo Hrista sudiju, hoćemo da ličimo na njega. I ako hoćemo, to će nam se i dati i mi ćemo na njega nalikovati još u ovome životu. Slava Hristu Bogu, slave vam.